ovo predavanje koje dolazio na moje predavanje, a ko nije, on će videti, otprilike se sastoji iz neka dva dela. Prvi deo negde pokušava problem, a ovde je problem srpsko pitanje, da sagleda iz nekog globalnog aspekta, ne samo globalnog u smislu generalno čovečanstvo, nego globalnog, sveobuhvatnog, interdisciplinarnog, dakle, kroz druge nauke, pre svega bogoslovlje, ali i psihologiju, sociologiju, antropologiju i tako dalje, i onda na neki način te zaključke i ta rešenja do kojih dođem, prosto pokušava da primeni na istorijski deo, dakle na praktično neka događanja i neke turbulencije koje su bile i koje su karakteristične za srpski narod, jel? Pošto opet, naravno, ja najbolje poznajem srpski narod, time ne govorim, dakle, da neke slične stvari i slične karakteristike ne postoje i kod drugih naroda. Šta više, siguran sam da postoje. Kada sam prošlu tribinu počinjao, obratio sam pažnju na reč. I tada sam rekao ko je bio da reč povlači odgovornost. Dakle, da svaka izgovorena reč povlači odgovornost. I tada sam citirao vladiku Rada Crnogorskog, dakle Petra Petrovića Njegoša, koji kaže da reč nije svilena marama da se veže oko vrata, nego je reč tica lutalica. Dakle, onog trenutka kada vi izgovorite reč, vi niste više njen vlasnik. A ona utiče, pogotovo ako je snažna, ajde da kažem ako je pametna reč, ona utiče na vašu okolinu, utiče na čitavo društvo. I pogotovo ako je izgovorena od nekoga koji ima određen status i određenu reputaciju. Pošto je tema ove tribine istinita reč, ja ću ovde sada produbiti malo priču, pre svega o reči, kao jednom fenomenu na koji se malo obraća pažnje. Ja, mi smo svedoci danas, kao nikada u svetskoj istoriji, svedoci smo reči prazno izgovorenih. Znači, reči koje nemaju nikakvo značenje i reči koje su uzaludne. Za to su nam najbolji dokaz društvene mreže. Možda najbolji dokaz, jer mi kada odemo na Facebook i druge društvene mreže, mi čitamo toliko mudrosti da prosto čovjek pomisli da nam nisu potrebne ni lektire, ni ono sve što su radile ranije generacije, sve imamo na Facebooku. Ali ima jedna druga karakteristika toga, da su te reči toliko prazne, toliko bez sile, toliko bez konteksta, toliko bez uticaja, da prosto se čovek zapita koliko sve te društvene mreže, koje imaju nekakvu i dobru stranu, naravno, koliko više štete celokupno društvu i pogotovo mladima. Šta je bitno kada je reč u pitanju? Pazite, ja sam rekao ovako, reč je povezana pre svega sa umom čovekovim. Dakle, um je, da ne ulazimo dublje u mistiku, um je možda centralni deo čovekovog bića. I reč je nešto što se dugo formira u umu i ona onog trenutka kada je formirana, kada se izgovori, ona ima svoju tvoračku moć. Dakle, ona je nešto što određuje čoveka kao stvaralačko biće i ona je početak stvaralaštva. Dakle, svakom delu, svakom stvaralaštvu, svakom stvaranju prethodi reč. Zašto reč? Zato što je reč povezana, kao što sam rekao, s umom i zato što je ona povezana potpuno s čovekom. Znate, ja ako kažem reč je jako bitna za čoveka, mislim da neću biti dovoljno precizan, ali ako kažem da je reč integralni deo čovekovog bića, mislim da ću biti malo precizniji. A ako kažem da je reč i sam čovek isto, mislim da ću biti gotovo potpuno precizan.
Jer gledajte ovako, refleksne reakcije, kako se povezuje reči, čovekova reč i sam čovek. Refleksne reakcije su uvek takve, čak ne samo refleksne, ali refleksne govore često najviše. Uvek povezuju reči čoveka u jedno potpuno jedinstvo. Jer pazite, ako vidite nešto moje, bilo šta moje, vi ćete kazati ovo je Milovanovo, jel? A ako vidite čak neki deo mog tela, ne do Bog, ruku moju koja je odsečena, kažem, ne do Bog, čak i ako nije odsečena, ako je moja ruka, vi ćete kazati Milovanova ruka. Međutim, kad čujete moju reč, vi ćete kazati ovo je Milovan. Dakle, refleksna reakcija na reč je uvek da sam to ja. I ništa tako nećete povezati sa mnom kao moju reč ili bilo čiju od vas reč niko neće povezati sa vama. Dakle, reč je nešto što potpuno određuje mene i što je nešto kao skovano u mom umu i kao pokretačka i tvoračka snaga deo mene. Dakle, ne kaže se slučajno da onaj ko ne sagreši u reči, taj je savršen. I ne kaže se slučajno još jedna stvar, dakle, da će čovek u dan suda za svaku praznu reč odgovarati. Dakle, ni za šta drugo se ne kaže. I ništa se toliko ne napominje i toliko ne identifikuje sa čovekom kao njegova reč. Njegova reč, to je on sam. Znači, svaka reakcija moja, dakle, kad god čujete mene iz daljine, vi ćete kazati to je Milovan, ako čujete mene. Ako nešto vidite, opet ponavljam moje, vi ćete reći to je moje. Znači, na neki način ćete to odvojiti od mene. Ali moju reč nekako refleksno spajate sa mnom. I to nije slučajno, kao što rekoh. Reč je nešto što na neki način to sam produženi ja ili produženi vi ili produženi bilo ko u ovom svetu koji na neki način utiče na događaje u samom svetu. Dakle, reč je zbog toga nešto jako bitno. Ono što čoveka odvaja od ostale živih bića i od ostale prirode je tvoračka reč, dakle, reč stvaralačka, reč koja se stvara u umu i reč, dakle, koja se dugo stvara, koja se prosto bori za jedan svoj izraz i tek kada, dakle, dođe do svog izraza, ona izlazi i počinje da stvara, ona je stvaralačka. Gledajte, i druga živa bića i životinje se odaju kroz svoje glasove. Vi kada čujete, ne znam, laveč psa, vi ćete kazati to je pas, jel? Kada vidite nešto njegovo, opet vi ćete kazati to je, ne znam, od tog i tog psa i tako dalje. I biljke imaju nešto čime se odaju. I druga praktično, i živa i neživa bića imaju nešto što se odaju. Samo što mi ne možemo to svojim čulima da čujemo. Dakle, čitava vasiona na neki način ima svoju reč koja nju odaje i koja je deo nje. I upravo to, naravno, opet naglašavam, jedino čovek ima tvoračku reč, stvaralačku reč, razumnu reč. I upravo to nas vraća na, odnosno, to nas na neki način upućuje da se zapitamo da li postoji neki izvor svega toga. Da li postoji neka izvorna reč? Pošto je sve sastavljeno od reči, pošto čovek kao vrhovno biće koje vidimo, jel, je biće reči, i pošto je on, njegova reč deo njega, integralni deo njega, možemo da se pitamo da li zaista postoji neka integralna reč koja je bila i u početku i koja na neki način predstavlja izvor svih reči, izvor svega onoga, dakle, što se dešava u ovom svetu i što proishodi, svih ovih reči koji proishode iz te reči. Mi ovde i nehotice možda dolazimo na, a vidjet ćete posle zašto sve ovo pričam,
Mi, dakle, možda i nehotice dolazimo na početak, a kao što sam rekao, svako stvaralaštvo ima svoj početak kroz reč. I mi dolazimo na neki početak svih početaka, na neki veliki prasak, jel? Kako kažu i u nauci danas, jel? Nekada je važilo mišljenje u nauci da je ovaj svet bez početka i kraja. U indijskoj misli i danas postoji takvo razmišljanje. U grčkoj filozofiji postoji razmišljanje otprilike da su tu bili nekakvi bogovi, hrvalice i tako dalje, neke nemušte sila i na kraju je ispao ovaj svet, jel? Međutim, i današnja nauka kaže da postoji nekakav veliki prasak, da je sve nastalo nekom velikom eksplozijom, jel? I tu na neki način nauka gotovo da se poklapa sa Biblijom. Kao da i nauka sama na neki način priznaje tu integralnu reč. Integralna reč nam se javlja praktično u četvrtom evanđelju, dakle evanđelju po Jovanu, gde se kaže upravo ovo o čemu mi pričamo. Kaže ovako, u početku beše logos, logos na grčkom znači reč. Dakle, u početku, samom početku svih početaka beše reč. Iz te reči proizilaze sve ostale reči i one imaju stvaralačku silu. Dakle, u početku beše reč i kaže ovako, i reč beše u Boga. Sad pogledajte, ovo je zanimljivo. Reč je u čoveka, ali reč je i u Boga. I ona je, već sledeći stih govori, kaže i Bog beše reč. Govori, dakle, da je reč integralni deo samog Božijeg bića, što nas vraća opet na proces stvaranja, dakle, da je čovek stvoren po slici i prilici Božijoj. Dakle, ta integralna reč je osnova svih ovih drugih reči. I upravo zbog toga što je tvorac takav, upravo zbog toga i čovek takav, upravo zbog toga i čovek ima, dakle, tvoračku reč, stvaralačku reč. Ta integralna reč, dakle, iz koje proizilaze sve ostale reči, je kao što kaže beše u početku, u samom početku, kao što je u početku svakog stvaralaštva i čovečijeg, njegova reč. Dakle, ona beše u početku i ona beše u Boga, što kaže, ona je integralni deo samog božanskog bića. A i ona je Bog, dakle ona je potpuno ravnopravna s Bogom. Mi sada ulazimo negde u tajnu Svete Trojice, ja neću da dublje ulazim u tu tajnu, jer taj tajna prevazilazi i naš i um i razum, ali mogu samo da kažem da imamo nekakve primere u prirodi koji mogu na neki način, ne da dokažu ovo, ne mogu oni da dokažu ovo, ali mogu da ilustruju odnos Svete Trojice. Uzmemo recimo sunce. Sunce kao sunce bi moglo da predstavlja prvo lice Svete Trojice. Sunčeva svetlost, pazite, sunčeva svetlost javlja sunce. Da nema te svetlosti, mi ne bi znali za sunce. I kada vam sunce uđe u sobu, vi kažete ušlo je sunce. Vi znate da nije ušlo sunce, ali kroz svoju svetlost na neki način, ono je ušlo u vašu sobu. A opet sunčeva toplota na neki način daje život čitavoj planeti i na neki način predstavlja ono treće što je jako bitno za sunce. Dakle, konkretno sunce, sunčeva svetlost i sunčeva toplota. Ovo govorim zbog tajne prosto Svete Trojice koja je bitna, a opet bitna zbog toga što ta reč određuje i sudbinu čovečanstva, pa samim tim i srpskog naroda. Koliko je bitna ta reč, ja ću još nešto kazati o reči i onda ću zatvoriti ovaj krug, prosto da bi objasnio još jednu, ne tajnu Svete Trojice, nego da bi prosto objasnio jedan segment funkcionisanja onoga što se desilo kada je ta reč prosto posetila sveta. Šta je ta reč
reći ću uskoro. Dakle, ja sa svojom rečju, ako je moja reč integralni deo mene, u ovom trenutku, ako ja govorim ovde, na neki način kroz moju reč ja sam na samom kraju one prostorije, jer svi će kazati to je Milovan. Na neki način, dakle, sa svojom rečju, koja je integralni deo mene, ja sam prisutan dokle god dopire moja reč. I to je na neki način prosto jedan fakat sa kojim se mi srećemo uvek. Vi ako na dnu one prostorije čujete mene, vi ćete opet, ponavljam, reći to je dakle Milovan. I upravo zbog toga kaže ovako, to drugo lice Svete Trojice i, dakle, reč beše Bog, kaže i Logos postade telo i nastani se među nama i vide smo slavu njegovu, slavu kao jedinorodnoga od oca, punog blagodati istine. Dakle, ovde evanđelista, to je 14. stih, počinje, dakle, u početku beše reč, ali on ovde potpuno otkriva. Dakle, u 14. stihu on potpuno otkriva, evanđelista Jovan, da kada kaže reč, on misli na drugo lice Svete Trojice, dakle, na Gospoda Isusa Hrista. Tu je vrlo jasno, tu nema nimalo dvojbe. U prethodnim glavama on kaže ovako, u njemu beše život. Ne, prvo kaže ovako, sve kroz njega postade i bez njega ništa ne postade što je postalo. U njemu beše život i život beše svetlost ljudima. Dakle, ta reč integralna je nešto što ne samo da je bilo u početku, ne samo da proizilazi svaka reč iz te reči, integralne, te prve reči, iz tog prvog, ajde, nazvat ćemo ga i praska, nego ta reč i održava prosto čitav ovaj svet. Otud bitnost te reči i otud, pazite, otud bitnost te reči za održanje svakog čoveka, a bez održanja svakog čoveka nemoguće je, prosto je nemoguće da se održava jedna zajednica. Otud bitnost te reči za jednu zajednicu, pa i za sam srpski narod. Koliko je bitna ta reč, može se videti iz sledećeg. Biću još malo na bogoslovskim temama. Biću još malo na, dakle, sa aspekta bogoslovlja pokušati da objasnim bitnost te reči. Ta reč, kao što znamo, ko ne zna, dakle, kroz ovoploćenje Isusa Hrista je boravila pre 2000 godina među ljudima radi iskupljenja ljudi, pre svega radi iskupljenja ljudi i radi mogućnosti da ljudi učestvuju u eskatološkoj viziji, odnosno u jednom novom svetu koji se začinje ovde, a biće potpuno dostupan, dakle, kada dođe kraj sveta, kada dođe eskatološki period, kao što sam govorio, eskatologija je nauka o krajnjem, onome što će biti na kraju istorije, o razrešenju istorije i bitisanju čovečanstva i čoveka posle istorije. Koliko je reč ta bitna, i koliko je ta reč životvorna, govori i sledeći podatak. Vi ste svi čuli, ako niste toliko upoznati, čuli ste sa kušanjem Hrista. On je imao tri iskušenja na gori kušanja koja je kod grada Jerihona i ja ću ovde sada samo da proanaliziram prvo kušanje koje je bitno za temu o kojoj ću pričati, dakle, kada dođem na jedan istorijski deo. Dakle, posle slavnog dolaska, posle krštenja u Jordanu, posle objavljivanja od strane oca da je to njegov sin, koji je po njegovoj volji, kaže, tada Isusa odvede duh, sveti duh, odvede u pustinju, kaže da ga đavo kuša. I postivši 40 dana i 40 noći, na posledku ogladne. Ovde moramo reći da je Hristos imao dve prirode.
tajna oplođenja, nećemo ni u nju ulaziti, ona je jako duboka i ona je u stvari jedina tajna pred kojom čovjek može, gordi čovjek, da se smiri, jel? Nećemo u nju ulaziti, ali ćemo samo reći da on imao dve prirode, neslivene, božansku i čovečansku. Da nije imao čovečansku, ne bi mogao biti naš spasitelj. Da se nije spustio među nas, da nije trpio sve bolove, da nije se žrtvovao, prosto mi ne bi imali kanal kroz koji možemo da kupimo iskupljenje. Dakle, postivši 40 dana i 40 noći, naposletku ogladnje. Naposletku je ogladnio, pošto je, kao što rekoh, imao i ljudsko telo. Ljudsko telo koje je bilo podložno, dakle, svim onim slabostima kojima je podložno inače ljudsko telo. I sada gledajte. Ovo je situacija kada dolazi do jednog megdana. Megdana možda najbitnije u svetskoj istoriji. Megdana koji će odlučiti praktično i dokazati da je Hristos sin Božiji. Jer pazite, njega prati kušač sve vreme. Sada ne govorim da ne idem u istoriju pre istorije, ko je kušač, ko je biće, ko je se smatra knjazom ovoga sveta i tako dalje, ali ne ovoga sveta u njegovom afirmativnom delu, nego ovoga sveta kroz strasti i kroz spletke, ratove i sve druge smicalice kojima se ovaj svet vodi ka jednom potpuno pogrešnom pravcu i ka svom uništenju. Nažalost, svedoci smo da on ide ka svom uništenju i tu sam ja generalno pesimista da ovaj svet može da opstane. U stvari, smatram da je vera u ovaj svet, da jednog dana se može napraviti neki sistem u kojem će svi ljudi biti srećni, mislim da je to jedna šarlatanska, da je to jedan šarlatanski optimizam, ali o tom potom. Dakle, taj kušač ga gleda i nije mu jasno prvo. On zna čoveka jako dobro, od Adama i Eve. Zna šta je čovek, zna šta je čovekovo telo pre svega. Čovek greši pre svega preko tela. Telo čovekovo se prejeda. Telo čovekovo bludniči. Telo čovekovo gladni. Telo čovekovo je umorno. Telo čovekovo je sklono bolestima. Telo čovekovo je na kraju krajeva sklono smrti, ono je smrtno. Ono je grešno. I kušač gleda iz daljine u Hrista koji 40 dana i 40 noći stoji nepomično. Pazite, to je sudar, mi ontološki ne možemo shvatiti kakav je to sudar jednog beskrajnog mira i beskrajnog nemira. I on ga gleda i ne sme da mu priđe, pazite, ne sme da mu priđe. 40 dana i 40 noći on ga gleda. I tek onog trenutka kada je ogladnio, on kao da dobija neku snagu i kaže, pa to je ipak ljudsko telo, kako da u tom telu, takvom, bude sin Božji? To njemu potpuno nije jasno. Ovo govori o još jednoj stvari, da je tajna ova plaćenja jedna tajna koja se samo verom može steći. Jedna tajna koja je toliko duboka da kušač, koji je sam Satan, ajde najprostije rečeno da kažemo, on gleda, posmatra, kruži, gleda kako da mu priđe, ne sme da mu priđe, boji ga se, a opet mu je mrsko, jer on zna čoveka jako dobro, on zna kakav je čovek, on zna da je čovek slab, on zna da može svakog čoveka, on je snažniji od svakog čoveka, lukaviji, inteligentniji, snažniji, jači, ima jaču silu, svakog čoveka može da pobedi. Ne da ga pobedi u smislu, kako da kažem, nasilno, nego sa svojim predlozima, lukavstvima, jer čovek ne mora to sve da prihvati, ali ga on pobeđuje time što ga, ajde, žargonski ću reći, navlači ga na neke stvari. I on sad ne može prosto da veruje, jer telo čovekovo je u očima njegovim potpuno kompromitovano i potpuno poraženo. I kako sada u tom telu sin Boži. To njemu potpuno nejasno. Potpuno nejasno i on potpuno ne može da veruje u to, ali s druge strane, njega muči to
to telo. On vidi neku, on osjeća neku energiju snažniju nego u bilo kom drugom telu koje je do tada u životu sreo. Jer gledajte, on do tada njemu nije ni pristupio. On njemu pristupa, dakle, tek onog trenutka kada mu je dozvoljeno. Znate, ima jedna stvar jako bitna, kada je čovek gord, a kod palog duha, i ta gordost mi je ne možemo ni zamisliti. Kada je čovek gord, on bilo koje postupke smatra da čini zato što on to tako hoće. Zato što mu njegova gordost i njegova oholost ne dozvoljava da shvati da je determinisan često. I Satana kada pristupa Hristu, on misli da on to radi zato što on to tako hoće. Ne, on radi zato što je to njemu tako dopušteno. Upravo mu je dopušteno da bi božanskom prirodom čovek njega pobedio. I upravo da bi mi posle toga, kroz crpljenje te božanske prirode Hristove, mogli da odolimo iskušenjima svim ovima o kojima sam pričao, a koji su uslov za čovekovu sreću. A posle uslovi za sreću jedne zajednice. Dakle, on ga posmatra, kruži oko njega, gleda ga, nije mu jasan da li je sin Boži i da li nije sin Boži. Šta je on? Nemoguće, čovek. Mislim, čovek, pa u telu takvom čovečije, koje sve svoje, dakle, prirodne potrebe pretvara u zloupotrebu. Dakle, sve zloupotrebljava. Umesto da jede, on se prejeda. Umesto da zasnuje brak ili da kroz ljubav na neki način bude sa ženom ili žena sa muškarcem, on bludniči. I šta više čovek, pazite, to je sad mistika greha. Čovek od toga pravi svoju radost često. Mislim, radost po znacima navoda, to je uživanje. Pazite, uživanje je osnova stradanja. Uživanje, stradanje, smrt. To su tri stvari koje idu jedna za drugo. Čovjek je prosto, pogotovo današnji čovjek u vreme, on je kao da je zavoleo smrt. Kroz uživanje, kroz želju za uživanjem. I od toga čovjek pravi prosto sebi neku lepotu. On to kroz umetnost peva. Pazite, veliki pesnici su često opevali velike strasti. Veliki umetnici, veliki naučnici i tako dalje. Dakle, on njega posmatra i prosto ne može da poveruje da u jednom takvom telu se nalazi sin Boži. Ali, pošto mu je dopušteno, posle, kao što rekao, gledanja, posmatranja, kruženja, u jednom trenutku kada je ogladnio, on odlučuje i pristupa. Pazite, pristupa gladnom čoveku. I kaže, lako će savladati gladnog čoveka. I pazite, laska mu. I kaže ovako, i pristupih njemu kušač i reče, ako si sin Boži, reci da kamenje ovo hlebovi postanu. Pazite, to je sistem malog uvlačenja, mic po mic. Kao što dileri kažu, ajde malo probaj, častit ćemo pa ovo pa ono, pa onda posle kad se navučiš, onda je prosto gotovo. Ja namerno koristim ove brutalne izraze sa drogom, ili su možda i najjasniji. Da je Hristos to uradio, on bi rekao, pa što bi sad ti kao sin Boži samo nešto malo jeo, sad napravi još, pa se najde i napi, jel? Tako da, on mu pristupa, dakle, sa tim predlogom. Ima tu još jedna stvar jako značajna. A tu ćete videti sad iz sledećeg izlaganja zašto. Ovo je, ne samo što je predlog gladnom čoveku, ovo je fragmentaran pokušaj rešenja čovekovih problema. Jer nije čovek sav u gladi. Ako je čovek sav u gladi, onda je čovek stvarno usko biće. Čovek je mnogo šire biće, mnogo prostranije, mnogo bitnije, mnogo dublje, mnogo veće, mnogo značajnije nego što je njegova glad. I drugo, ono što je isto jako bitno, čovek nije gladan samo hleba. Ako je čovek gladan samo hleba, onda ni po muke, ajde da ga naranimo i sve će biti u redu. Mislim, to je zaista spuštanje čoveka na jedan beskrajno niži nivo nego što je sam čovek.
E sad, vidite odgovor. A odgovor kaže ovako, a on odgovori i reče. Pisano je, ne živi čovjek u samom hlebu, no u svakoj reči koja izlazi iz usta Božijih. Na izgled odgovor, i često se i na ovo ne obraća toliko pažnje, na izgled odgovor i nije tako nešto naročito. Međutim, pazite, svaka reč, ja sam govorio u početku o reči, stvaralačkoj, tvoračkoj, iz koje je sve nastalo, iz koje je nastala i ova vasiona, iz koje je nastao čovek koji zato ima tvoračku reč, zato što je stvoren po slici i prilici svoga tvorca. Dakle, čovek živi o svakoj reči. Pazite, on ne kaže čovek ne živi o hlebu, nego kaže ne živi o samom hlebu, dakle živi i o hlebu. On ne negira da živi o hlebu. Ali hleb je nešto možda najniže u jednoj agendi svih onih stvari od kojih sam čovek živi, bez kojih čovek ne može da živi, pazite. Ne može da živi. Mi smo svedoci danas, pogotovo na globalnom nivou, čovek rešava problem hleba. Većinom problem hleba. Samo da rešimo ekonomsku situaciju, samo da, ne znam, otvorimo fabrike, samo da rešimo ekonomsku situaciju i tako dalje. Vidite, kada se problem fragmentarno rešava, kada se ne rešava u celini, čak i taj problem ne može dobro da se reši, što smo svedoci i u ovom današnjem svetu. Vi danas imate milijardu ljudi koji nemaju hleba da jedu, a nemate svetske organizacije koja ne priča o hlebu, odnosno o tome da treba sve nahraniti, odnosno da svi treba da imaju, odnosno da svima treba pomoći i tako dalje. Znači, taj problem prosto ne može da se reši jer čovek nema snage, nema mogućnosti, nema kapaciteta da reši te probleme, jer je na neki način i palo biće. Jer je biće koje je sklono mnogim drugim porocima koji mu ne daju da se žrtvuje za svoju braću, da podeli ono što ima. Čovek je hlapljivo biće. To svedoči ta velika raslojavanja. Vi danas imate možda nekoliko procenata ljudi poseduje 2/3 bogatstva svetskog. Znate, mislim, znate, kad pomenete taj podatak, vidite da je čovjek potpuno pao. Da je potpuno pao, da potpuno ne može da reši problem. Ja mislim da ga nikada ne, u stvari siguran sam, nikada ga neće ni moći rešiti. E sada, ono što je bitno, šta je to što kaže čovek, dakle, ne živi o samom hlebu, nego o svakoj reči koja izlazi iz usta Božijih. Koje su to reči? Da li čovek živi o pravdi? Da li je čovek gladan pravde? Zamislite vi situacije, imate svi hleba da je da nema pravde. Zamislite vi tu situaciju. Zamislite nepravda. Imate svi sve. Imate sve što ste tražili, ali je nepravda. Nepravda, i tu uzmem onaj najniži nivo nepravde. Neko vas ne uvažava otprilike koliko vredite. Postavi na neko mesto koje apsolutno ne odgovara vašim mogućnostima i talentima. I tako se pobrka prosto sve i niko nije na svom mestu. I eto vam nepravde. I sad zamislite sledeći oblik nepravde, što je vrhunac nepravde. Simulacija pravde. Znate, simulacija pravde, to je vrhunac nepravde. Znači, kad vas tako postavi, kad vas tako organizuje nepravedno, natera vas da simulirate da ste zadovoljni svime time. Što se često dešava, pazite. Kroz čitavu ljudsku istoriju toga imate. Dakle, da li je čovek gladan pravde? Da li takav čovek nahranjen sa hlebom, aj kazati sa platom, solidnom. Da li će takav čovjek biti zadovoljan ili će biti buntovan? Gledajte, jedno vreme će biti zadovoljan možda, ali će proraditi bunt u njemu. Da li je čovjek željan istine? Kažu da istina boli. Istina boli, ali istina je nešto što ta bol
vodi, ako se pravilno usmerava i ako je čovek sa verom, sa snagom, ona vodi ka jednoj katarzi i pročišćenju. Laž ubija. Pazite, laž ubija. Da li je čovek željan istine? Da li je gladan istine? Da li čovek može da živi bez istine? Da li ste primetili u svom životu, a sigurno jeste, da laž ne da može da zaboli, nego laž prosto može da ubije čoveka. Srbima je recimo tokom 90. godina, ja verujem, teže palo i od bombardovanja i od bede koja nas je snašla u ratovima 91. i 95. teže nam je pala laž u medijima koja se plasirala o nama. Ja verujem da ćete se složiti sa tim. Laž koja je plasirana o nama da jesmo ono što nismo. I to da jesmo upravo ono što su većinom naši tadašnji protivnici, odnosno tadašnji naši rivali ili konkurenti ili onima, oni s kojima smo bili u konfliktu. Dakle, da li je čovjeku potrebna istina? I te kako je potrebna? Da li je čovek gladan radosti? Zamislite čoveka tužnog, zamislite čoveka očajnog, zamislite čoveka depresivnog. Ajmo uzmemo varijantu ovako, sve zaposlimo. Ja uvek govorim, počinjamo tog predloga, fragmentarnog pokušaja rešenja čovekovog pitanja. Dakle, uzmemo ovako, sve ljude zaposlimo, a zamislimo bez istine, bez pravde. To sve vodi čoveka ka depresiji. Znate, čovek depresivan, on jedno vreme će možda i raditi, jedno vreme će možda biti zadovoljen hlebom, ali on jednostavno zbog toga što je čovek sve za duše i tela, neće ni telo moći da mu funkcioniše. Psihologija sama kaže da čovek depresivan je i sporiji i umrtvljeniji i prosto ne može i zbog psihe i zbog tela da ispuni svoje ne samo radne obaveze, nego i neke druge obaveze i prosto ne može da bude jedno socijalno biće koje je sposobno za život. Dakle, čoveku je potrebna radosti, tekako, čovek je gladan radosti. A to su sve reči Božije. Dakle, to su sve te reči koje izlaze iz usta Božijih. Dakle, da li je čoveku potrebna ljubav, da ne govorim o tome, znate, ta reč je potpuno degradirana. Danas se ljubavlju sve naziva. Čak se i bludničenje naziva ljubavlju. Znate. Dakle, da li je čoveku potrebna ljubav? Da li čovek može da živi bez ljubavi? Znate, ljubav je carica vrlina svih. Ona dolazi na kraju. Ljudi bi je često na početku. Na početku je neka strast i ona negde u tom početku igra svoju ulogu. Ona ima svoju funkciju da poveže ljude. Ali smisao je da se ona preobražava u jednu pravu, dubinsku, duhovnu ljubav. Da li je čoveku potrebna ta ljubav? I da li čovek može da živi bez te ljubavi? Čovek prosto ne može da egzistira bez toga. Ako hoće da bude čovek. I sada kroz ovo nabrajanje, ja vam govorim samo koliko je čovek, potvrđujem na neki način, koliko je čovek prostranije biće, koliko je čovek šire biće, koliko je čovek, što je rekao Dostojevski, upravo zbog toga čovek i ulazi stalno u iskušenja, čoveka boli nepravda, boli neistina, boli ga tuga, nemanje radosti, boli ga nemanje ljubavi. Pa znate, čovek koji nema ljubav, on džaba mu sve. Imate takvi slučajeva, ne samo kod sirotinje, nego i kod bogataša. Nema radosti, nema ljubavi, mislim. On kao da ne živi, praktično. Dakle, čovek prosto ulazeći u takva stanja, on shvata da njegova glad se praktično prostire u neku vrstu beskonačnosti. Koje to biće, pazite, može čoveku da to sve obezbedi? Ja ovde pričam slobodno, svoje razmišljanje, naravno,
to sam naglašavao na mnogim tribinama, ne morate se vi slagati sa tim, prosto i dobit ćete reči da kažete u nekom razumnom roku kad ja završim predavanje, dakle ne morate se vi slagati sa tim, ali prosto smatram da čovek bez svih ovih atributa ne može da živi. A gledajte dalje, sad ne nabrajam dalje, ali nešto ću još reći. Da li čovjek može da živi bez vazduha? Da li čovjek može da živi bez vode? Da li čovjek može da živi bez svetlosti? Da li čovjek, mislim, to su vam sve neke stvari koje toliko proširuju čovjeka, toliko ga prave velikim, ogromnim, prostranim, da svođenje čovjeka na glad zaista je onako i ponižavajuće za čoveka. Ako je čovek samo pitanje gladi, ako je pitanje samo stvaranja nekakvih uslova da on ne bude gladan, a onda je stvarno čovek doživeo veliki poraz. S tim da moram još da naglasim, ako se bilo ko, da li globalna elita, da li nacionalna elita, skoncentriše samo na glad, neće ni taj problem rešiti. Neće ga sigurno rešiti. I to se vidi kroz prosto čitavu istoriju. I dan danas. Dakle, ovo je prvi deo predavanja. Ključna reč za predavanje je reč Božja, koja je u drugom licu Svete Trojice, samom Gospodu Isusu Hristu. Drugi deo predavanja je prosto jedan istorijski deo, da vidimo gde smo to mi odstupili, kako smo odstupili od te reči, jer po mom mišljenju, po mom ubeđenju, samo neodstupanje, kontakt sa tom rečju, ne negirajući sve ostalo što je potrebno i sve ostalo što radimo, dakle, i stvaranje države, i stvaranje porodice, i stvaranje, sve ovo ostalo što radimo, to se ne negira. Ali odstupajući od te reči vremenom, mi smo došli u situaciju, dakle, da što imamo pametnije naučnike, što imamo pametnije akademike, što imamo pametnije predloge, nama je nekako sve gore. Zbog čega je to tako? Ja sam ovde naglašavao dve vizije sveta i opet ću naglasiti, mislim da je ključ rešenja problema u te dve vizije. Jedna vizija je eschatološka, dakle, eschatologija je nauka, opet ponavljam, koja uči o nečemu krajnjem. Dakle, o onome, o toj reči koja daje život i koja je videlo ljudima i koja, ako se ovde ne začne, neće se nikada začeti u večnosti. A čovek je željan kroz sve ovo, pazite, čovek je željan samog Boga. Jeli Bog je reč, kao što se ovde kaže. Dakle, ako ta eschatološka vizija ne zaživi ovde, ako mi ovde ne osetimo predukus svega toga i ne krenemo u tom pravcu, a taj pravac podrazumeva dakle, jednu vrstu iskušenja, jednu vrstu praktikovanja vrlina, jednu vrstu negacije greha i svega onoga što smo verovatno do sada bili ili pretežno što smo bili. Dakle, ta vizija eschatološka podrazumeva dakle perspektivu finalnu, kao kad pravite kuću. Vi imate finalnu viziju te kuće i na osnovu te finalne vizije vi pravite i vrata i prozore i tako dalje i tako dalje. Ako nemate tu finalnu viziju, ta vrata i prozori, ko zna kako ćete ih namestiti, i na kraju krajeva vaše rešenje za ta vrata i prozore mogu biti potpuno drugčiji i pogrešni, ako nemate tu finalnu viziju. Tu finalnu viziju je imao Sveti Sava, odnosno imali su je i prethodnici, pre svega prethodnici slovenski apostoli Cirilo i Metodije, ali Sveti Sava je nju potpuno uobličio. Potpuno uobličio, trasirao je put srpskom narodu i najveći ispit te vizije je bio na kosovskom boju. Dakle, kada je trebalo, znači, tu reč, tu viziju, potvrditi svojom žrtvom. I ona je tada potvrđena žrtvom, jer se kaže, opet napominjem, ne negirajući državu, knez Lazar se borio i za državu,
knez Lazar se borio i za narod, ali se kaže da se on borio i za lijepo ime Isusovo, što je jako bitno. Znači, za carstvo nebesko priča o tome da se on razmišlja, odnosno pesma koja mu je došla iz samog Jerusalima, koliko god to bio mit, pazite, mit je nešto istinito. To je jedna istorija mnogo dublja. Naravno, ne mit o grčkim bogovima, to je potpuno izmišljeno, ali ovo su realni događaji. Kosovski boj je realna bitka. Kosovski boj je realna bitka gde su svi izgubili živote, praktično srpski vojnici. Dakle, njegovo privoljenje carstvu nebeskome je jedna realnost i jedna žrtva koja je u duhu svetosavskom, koja je finalizacija jednog svetosavskog duha, jednog svetosavskog opredeljenja, pa makar posle bili 400 godina po Turcima. Inače, pazite, i da nije bilo tog privoljenja, mi bi bili po Turcima. Ima često razmišljamo da, ko zna, možda smo mogli da izbjegnemo i tako dalje. Ne bi izbjegli, sigurno. Tako da to privoljenje nije uopšte opredelilo negde našu sudbinu, možda bi nam bila još gora, jer ne bi imali tu luču koja nam je svetila nekih 400 godina. S druge strane, dakle, sem te vizije finalne, imamo jednu drugu viziju, a ta druga vizija kao finale vidi, ona pre svega potiče iz zapadne Evrope i ona potiče, pazite, ona nije ni katolička ni protestantska, ali potiče iz tog duha, ona je produkt tog duha. Ta vizija vidi ovaj svet na kraju uređen, potpuno organizovan, to je u procesu globalizacije se to radi, i ona pretpostavlja i ona zaključuje da svet ide konstantno ka jednom progresu. Pazite, taj progres, čak i ako se dozvoli u nekom trenutku da se svet ujedini, da se svet organizuje, da dobije svetsku vladu, da zavlada jedna organizacija kao što je bila Pax Romana u vreme cara Oktavijana, baš u vreme kada se Hristos rodio, jer Rim je tada obuhvatao praktično skoro ceo poznati svet, jel? Čak i ako se to dozvoli, vidite, ta država neće imati, odnosno ljudi u toj državi, neće imati upravo ovo što je najpotrebnije. Neće imati istinu, neće imati pravdu, neće imati ljubav, neće imati radost, neće imati ništa od svega toga. I mi to vidimo, pazite, što je progres, što je tehnologija, sve naprednija. Kao da nekako svi ovi atributi, što sam rekao, koji su potrebni, kao da ih sve manje ima. Mi vidimo danas, recimo, kada uporedite krajnju, finalnu viziju i kada treba da upodobite svoje postupke toj finalnoj viziji, mi vidimo potpuno suprotno. Mi vidimo jednu instant logiku. A instant logika uvek vodi ka uživanju. Evo, ovo mi je sad lepše i to ću da uradim. To je linija manjeg otpora. Ne znam, ako mi je lepše sad da uradim nešto bez veze, a pazite, greh i porok uvek su u startu lepši. Uvek su u startu lepši. Oni tek kasnije dolaze na naplatu. Znate, kad neko počne da bilo šta radi, evo ja ću sad opet ovo je to drugiranje. Kad neko počne da koristi heroin, njemu je lepo godinu dve, i to možda i najlepše. Ali pazite, to dolazi posle na naplatu. Posle dolazi tuga, posle dolazi pakao, kao da u dnu te čaše stoji škorpija koja te na kraju ujede i otruje. Znači, svet prosto je sada, pogotovo je to na neki način, pa nije samo među mladima, nego i među starijima, mi smo dugo u jednoj civilizaciji, u jednom stanju gde smo se praktično odrekli upravo te reči koja je izvor i smisao svega, ne samo u komunizmu, nego i mnogo pre komunizma. To naše odricanje traje neki 150 godina, možda i 200 godina i od samog početka srpskog ustanka. Dakle, sve te ideologije, svi ti modeli organizovanja društva, organizovanja nacije,
svi su oni bili pod uticajem Zapada koji kao krajnju instancu vidi rešenje u ovom svetu. Vidi rešenje u organizaciji ovog sveta i vidi prosto rešenje čitave priče koja se zove čovečanstvo, koja se zove početak i kraj. Vidite, Francis Fukuyama je objavio knjigu Kraj istorije, smatrao je, kada je istočni blok praktično propao, da je Amerika uzela svet i da ga više neće puštati. On je objavio Kraj istorije. To je kraj. Mi smo sada zavladali svetom i to je to. To što ćemo mi da razvalimo sve države u Severnoj Africi, što ćemo da razvalimo Siriju, što ćemo da razvalimo svako ko pisne, to, mislim, to je negde potrebno, to je negde neka realnost, to sve vodi ka tome da mi napravimo jedno pravedno društvo. Znate, iz rata se ne pravi pravedno društvo, iz nemira ne ide mir. Mir samo može da ide iz mira. I to, on se širi od čoveka ka zajednici, a ne obrnuto. Ne možete napraviti sistem u kojem ćete onda napraviti ljude koji će biti smireni i koji će biti zadovoljni. Prosto to je nemoguće. Dakle, taj svet kad se napravi, on sve ove atribute neće imati. Drugo, još jedna stvar bitna, taj svet se u nekoj pravoslavnoj terminologiji i pravoslavnoj viziji doživljava kao poslednja vremena, kao nešto poslednje, kao poslednji oblik nepravde, kao poslednji oblik kada će biti dopušteno da strasni ljudi koji ne mogu da sami sebe promene, zavladaju svetom i na čelu sa svojim predvodnikom, dakle, organizuju čitav svet. Dakle, možda će to biti i dopušteno, ali to će biti poslednji trzaj te vizije koja svakako mora izgubiti. Mada deluje, pazite, deluje. Deluje da prosto pobeđuje. I delovaće još dugo. Čak i ova promena globalna elita koju oličavaju porodica Clinton pa i Bush, dakle ova promena što je došao Donald Trump, vidjet ćemo tu sad svašta, otvaraju se mnoga pitanja, i ta promena i sukob globalnih elita ide na neku varijantu samo jednog drugog modela jačanja Amerike, one autentične Amerike, koja će opet na neki način vladati svetom. Dakle, to su prosto te dve vizije koje se isključuju i koje su potpuno različite. Suština srpskog pitanja je sledeća. Dakle, Srbi kada su digli ustanke posle 400 godina praktično izolacije, neučestvovanja u i evropskim i svetskim prilikama i događajima, Srbi su izašli na svetsku scenu i počeli su da grade državu. Vidite, Karađorđe zna na osnovu kulta, kosovskog kulta, kosovskog mita, na osnovu svetosavskog duha i svetosavskog poimanja sveta i svetosavske ideologije, Karađorđe zna da su srpski predeli neosporno centralna Srbija, sadašnja, Bosna, stara Srbija, eventualno Makedonija. To Karađorđe zna bez ikakvog programa. To će 1844. godine Garašanin staviti u svoj program, gde će na osnovu poljske emigracije, Čartoriskog i Františeka Zaha, koji su napisali program i tražili su ujedinjenje Južnih Slovena, koji bi kasnije, kao jedna velika država, možda pomogli oslobađanje Poljaka iz Austrije i koji bi konkurisali Austrijskom carstvu, a sve to zbog toga što su Srbi bili raseljeni na Balkanu i njihovo pitanje samim tim je bilo teško rešivo, to se odmah znalo, sve svetske sile praktično, sem Rusije, nije im išlo u prilog da se to pitanje reši, da Srbi na kraju obrazuju jednu državu na nekim širim balkanskim prostorima. Dakle,
To pitanje srpsko, dakle, 1844. godine Garašanin stavlja u program, iako je taj program 1906. tek ugledao svetlost dana, oni koji su vladali Srbijom, Karađorđević i posle Obrenović, znali su za njega i Garašanin stavlja otprilike ono što je i sam Karađorđe znao. Dakle, u taj program ulazi centralna Srbija, ulazi Bosna i Hercegovina, ulazi stara Srbija, odnosno južna Srbija, kako su zvali, ili severna Albanija, i to su neke srpske zemlje. Ali ono što je bitno, idući pogotovo školovanjem u zapadnoj Evropi, srpski intelektualci su vremenom prestali da gube ono što je i sam Karađorđe imao, i verujte, još poslednji čovek koji je to možda imao u totalu, to je bio Njegoš. Njegoš je jako dobro osjećao, to je čovek koji je najviše opevao kosovski mit i kosovski zavet. Dakle, Njegoš je tu bio iznad i te dve struje koje su počele već u 19. veku da se stvaraju, a ja bih nazvao, sada kad bi nabrajao ideologije, bilo bi više, to se može staviti u dve struje, to su modernisti i etatisti. Dakle, modernisti, oni koji su bili totalno za zapad, mi i danas možemo da ih prepoznajemo, i etatisti, oni koji su isto bili za zapad, ali su bili za to da se organizuje država, da ipak mi imamo nekakvu svoju državu, pa onda kao takva država da stupamo u kontakte sa zapadom i da imamo nekakve određene aranžmane, da li je to ulazak u Evropsku uniju, da li je nekada bilo nešto drugo, povezivanje sa Austro-Ugarskom i tako dalje. Sve u svemu, suština cele priče je da su jedni i drugi, mic po mic, ugledajući se, dakle, na sve te silne zapadnoevropske ideologije, odnosno ideologije koje su dolazile sa zapada, jedni i drugi su sve više napuštali ovaj autentični pravoslavni i svetosavski izraz. Kada je u pitanju Svetosavlja, ja sam pričao s jednim prijateljem, on mi je rekao da možda Svetosavlje nije živelo u nekom svetosavskom obliku, u totalu, ni u vreme Svetog Save, što je tačno. Nije ono bilo ni u vreme Svetog Save u totalu, jer i Nemanjići, kada pogledate istoriju, su grešili. Ali imamo jednu drugu stvar. Prvo, Nemanjići su se kajali i to pokajanje su delima pokazivali, to je prva stvar. I druga stvar, Svetosavlje i taj jedan eskatološki pogled na svet je ideal kojem treba težiti i koji ne može nikada da se ostvari. Treća stvar što je jako bitna, mi smo se jako udaljili od toga i mislim da je polovina 19. veka praktično bio početak toga. Posle programa Ilije Garašanina, to je naš prvi i poslednji nacionalni program koji smo imali, a koji već nije uvažavao, dakle, već nije koordinirao pre svega sa crkvom, već inteligencija je bila odvojena od crkve, već je politika bila odvojena od inteligencije, već ste imali određene grupacije koje su svaka smatrala da oni vide pravilno viziju srpskog naroda i pravilno vide viziju srpskog pitanja. Dakle, to je već početak polovina 19. veka. To je progresiralo sve više da bi na neki način zaista došlo do erozije morala i erozije upravo ovakvog poimanja koje sam ja pokušao i o kojem sam govorio do sada, o shvatanju reči Božije, shvatanju onoga da pravdu, istinu, ljubav, radost možemo dobiti samo kroz reč Božiju. Samo kroz reč Božiju, jer čovek je gladan svega toga. U 20. vek smo ušli, pogotovo sa stvaranjem Jugoslavije, dakle, u jednu potpuno dekadentnu državu, kada su se stvorili uslovi, kada je jako bilo i teško uopšte u jednoj državi u kojoj je bilo više nacija, više vera, koja je bila stvar neke političke korektnosti, koja je bila stvar stalnih nagađanja i kompromisa, dakle, ne samo komunistička Jugoslavija, nego i Kraljevina Jugoslavija. Čak komunistička Jugoslavija ima i po mnogo čemu kontinuitet
Kraljevine Jugoslavije, naravno u mnogo čemu ima diskontinuitet, po mnogo čemu ima i kontinuitet. I mi smo sada došli u situaciju da to Svetosavlje koje nije bilo u totalu ostvarano ni u vreme Svetog Save, ali je bilo i tekako prisutno. Znate, Konstantin Filozof piše u vreme despota Stefana Lazarevića, koji je potpuno u tom duhu, dakle, sin kneza Lazara, koji je potpuno u tom duhu. On piše Žitije despota Stefana i njegov opis Srba je, znate, kad to čitate, kaže otprilike ovako, jako su dobri ljudi, spremni su jedni drugima da pomognu, spremni su da se žrtvuju jedni za druge, što on nije video, recimo, kod Grka tada, kod Vizantinaca. I vi samo taj opis kada vidite, vi vidite da je pre 100 godina bilo mnogo drugčije, ali pre 100 godina je bilo mnogo bolje nego danas. Mi smo prošli, dakle, poslednjih 100 godina jednu Jugoslaviju koja je bila zasnovana po mnogo čemu, na svim ovim stvarima kojima su potrebne, ali suprotnim, i prošli smo još jednu Jugoslaviju koja je to samo nastavila u kontinuitetu. Dakle, u tome je taj kontinuitet i u tome te dve Jugoslavije korespondiraju na neki način, mada ideološki su potpuno u diskontinuitetu. Sad ono najteže je prosto pitanje šta raditi u celoj ovoj priči. Ova priča može izgledati kao nešto nemoguće, ako se ne dopriča do kraja, ako se ne da neki predlog, može izgledati kao konstatacija stanja i jedan nekrolog samoj srpskoj naciji, jel? Šta raditi u ovoj situaciji kada se zaista cela srpska nacija dala u potragu za hlebom usled teške ekonomske situacije i kada vi, gledajte, kogod se dao u potragu za hlebom, ne možete mu ništa kazati, jer on prosto mora i da jede. I sam Hristos je rekao, ne živi čovjek u samom hlebu, znači živi i o hlebu, on mora i da jede. Šta sad kazati? Šta sada, koja reč sada može da na neki način mobiliše narod ili bar neke njegove delove u trenutku kada je čovek došao u situaciju da i nema šanse da misli o nečemu drugom sem o hlebu. Znate, zamislite sad porodicu neku, niko ne radi ili samo jedan radi, pa nema on vremena sad da misli o svim ovim stvarima koje ja pričam. On prosto čovek trči da zaradi hleb da bi mu imala deca da jedu. Dakle, šta sada reći? Šta sada reći, kako se pokrenuti, kako nešto uraditi u trenutku, pazite, kada nema više ni ideologija, nema više ništa. Znate, početak 90-ih su bile bar neke ideologije, bar je, ne znam, bile su neke vizije. Istina, pokazalo je vreme, bile su glupe, bile su naivne, bile su šarlatanske, jer da su i ole vredele, one bi negde zaživele. One nisu zaživele, one su prosto kao da su se same od sebe ugasile. I sada u vremenu nemanja ideologija, u vremenu instant filozofije, instant pogleda na svet, sad odma, daj mi sad odma, i to su obično pare, i to je obično, kako se kaže ovde, hleb, i to je obično ono najprvo fragmentarno rešenje, šta sada kazati, a da bude smisleno. Moje mišljenje je sledeće, i time ću završiti, dakle, još nekih 5 minuta. Kaže vladika Nikolaj Velimirović ovako: narodi nek idu kuda idu. Oni prosto imaju pravo da idu kuda idu. A opet, ti kao pojedinac, svaki pojedinac će odgovarati sam za sebe. Neće odgovarati za ceo narod. Za ceo narod mogu da odgovaraju njegove starešine, da li svetovne, političari, da li crkvene. Ali mi, obični ljudi, dakle, prvenstveno ćemo odgovarati za sebe i za one oko nas. Dakle, odatle treba da krene promena. Vi imate ovako jedan fenomen, da svi svetski revolucionari veliki su menjali svet.
ne promenivši pre toga sebe. Ali znate, ako vi uspete sebe da promenite, vi onda počinjete sve da doživljavate onakav kakav jeste i onda vidite da neka svaka druga promena u svetu možda i nije ni potrebna. To možete da primetite ne totalno, ali blagu promenu ponašanja ljudi oko vas samo kad ste raspoloženi. Ljudi su drugčiji prema vama. Znači, samo ta jedan mali segment. Kad ste nervozni, odjednom su nekako ljudi prema vama podozrivi. Odjednom drugčije vas gledaju, drugčije vas doživljavaju, drugčije vam izlaze u susret i tako dalje. Dakle, po meni je potreban jedan nukleus koji će krenuti i upravo obnavljati ono što imamo. Dakle, svetosavsku ideologiju, ali prijemčivu, odnosno prilagođenu sadašnjem vremenu. Naravno, izbor je na nama. I gledajte, taj nukleus postoji. Taj nukleus postoji. Postoje ljudi koji su počeli da se vraćaju u veri. Postoji mnogo onih koji to rade, možda iz pomodarstva, možda i ne znajući šta rade. Možda nejasno definišući u sebi zašto to rade, ali neka žeđ, ovoj žeđi o kojoj sam pričao, ih tera na to, ali postoje ljudi koji su već svesni, ima ih po Srbiji, znate, kogod hoće može da ih nađe, postoje ti nukleusi gde ljudi počinju da se skupljaju i prave jedan alternativni sistem, ne protiv sistema, pazite, ne protiv ovog sistema, ni slučajno, jer bunt nije u hrišćanskom duhu. Prave jedan alternativni sistem koji će pozitivno uticati na celokupan sistem, koliko bude mogao. Dakle, ti nukleosi postoje i ti nukleosi su sada nekakve oaze u kojima se gaji nekakva svetosavska ideologija koja još uvek nije prezentovana i prilagođena ovom vremenu. To je proces koji se odvija i to je proces u kojem po meni treba da učestvujemo svi, ali naravno ko oseti potrebu, jer prosto i sam Hristos govori ko hoće da ide za mnom, ko neće ništa, ok. Dakle, tu je potpuno na dobrovoljnoj bazi. Često je čovjeku i teško, pa gotovo i nemoguće, bez priziva, bez blagodati Božje da se priključi svemu tome, a ona obično dolazi posle nekih nevolja. Naš narod je rekao, bez nevolje nema bogomolje. Dakle, to je neko rešenje koje se nazire i koje ja smatram da će u budućnosti biti aktuelno. Jer gledajte, sve ideologije su pale za ovih 25 godina. Komunizam je pao. Mi smo se ponadali 90-ih da ćemo ko zna šta dobiti s demokratijom. Znate, i ovi jadni iz Libije su se možda i ponadali, ali neće se vratiti na period Gadafijev narednih 500 godina. Neće im biti dobro kao što im je bilo dobro pod Gadafijem. Dakle, mi smo se ponadali nečemu i onda je to razočarenje još snažnije bilo. Ali u neku ruku može biti dobro, jer nas je sada teško pokrenuti, bar nas koji smo bombardovani 99. godine, nas je sada teško pokrenuti nekom ideologijom koja dođe sa strane. Ajde, uradite ovo, bit će vam dobro. Mi smo već prosto oguglali na to i mi, prosto što bi mladi rekli, više se ne palimo na to. Dakle, mi treba prosto da raščistimo sa nekim stvarima, da ne razmišljamo tuđom glavom, a Boga mi zadnja dva veka smo jako retko svojom glavom razmišljali, dakle da se vratimo nekim svojim korenima, da i prilagodimo aktuelnom trenutku, jer znate, mi ulazimo u jedan imperijalni period, gde države suverenističke, bez obzira što je Trump pobedio, što je Brexit pobedio, što, ne znam, Erdogan ima suverenu vlast u Turskoj, Putin u Rusiji, Orban u Mađarskoj, i tako dalje, što se javljaju pokreti u Italiji, u Francuskoj i tako dalje, kao pokreti koji na neki način pokušavaju tu evropsku birokratiju
da eliminišu i da aktiviraju nacionalne države. Neće se nacionalne države aktivirati kao što su bile u 19. veku nikada, ali zajednice koje bude vezao zajednički duh će moći da opstaju. I upravo to je negde šansa, odnosno jedini put u budućnost srpskog naroda. Kao što rekoh, i završit ću za par rečenica, ti nukleosi se formiraju. Ko hoće da ih vidi, oni će se širiti. Naravno, najverovatnije ceo narod ne, i sigurno ceo narod neće se priključiti svemu tome. I pitanje koliki će oni biti, ali koliki god da budu, oni će biti ta veza, dakle, ta veza sa srpskom istorijom, sa istorijskom, dakle, duhovnom vertikalom, sa svim onim što je srpska istorija. Ovo drugo, sve će biti odstranjeno. Ovo drugo prosto neće postojati za taj eskatološki krajnji period. Krajnji period kada prosto dođe do jednog razrešenja, kraja, kada ovaj svet napravi možda po dopuštenju, napravi jedan sistem koji će propasti na kraju, pazite, sigurno propasti, jer on ne može da stoji na nepravdi, na onome što nema radosti, nema istine, nema, prosto nemoguće da stoji sistem. On može jedno vreme dok se sav ne potroši, dok ne iscrpi sve ono autentično iz ljudi, ono božansko autentično iz ljudi, dok ne potroši čitav svet, on će sam sebe na kraju da uništi. Dakle, taj nukleus će biti saučesnik tog budućeg sveta, budućeg eshatološkog veka. Ko se priključi tome, taj će na neki način profitirati i odabrati pravu stranu. Dakle, završavam sa tim. Mislim da je potrebna nova svetosavska ideologija prilagođena, ali pazite, ona je potpuno drugčija od svih ovih ideologija koje smo imali. Prilagođena, dakle, modernom vremenu. Ne isključuje ništa od modernog, ne isključuje sve one trendove koje sada imamo, ne isključuje društvene mreže, ne isključuje sve ono što je stvoreno. Ona ništa ne isključuje, ali samo stvara jedan novi duh. Znate u kom smislu? To je kao kad imate sada punu trpezu, ne znam, hrane, a ona nema soli, bljutava je. I ona se samo posoli i postaje sva upotrebljiva. Upravo to je suština priče. Nije suština priče u uništavanju, nije suština priče u buntu, ali je suština priče, dakle, u sipanju jednog novog duha, da bi se taj novi duh sipao i usuo i u samog čoveka i u zajednicu, potrebno da se zajednica odrekne nekih zabluda na kojima je egzistirala. Ja ne mislim, odnosno ne znam kako će srpski narod u budućnosti reagovati, ali sam siguran da ti nukleusi će se širiti i da će biti sve brojniji. Oni su budućnost po meni svih nas.